Cocho? ¿Alguien? ¿Cocho? ¿Ya? ¿Cocho le está? ¿Cocho? ¡Ey! Takej babku tu pijemo koću. Ovim tu pojmo je. Ja viš tu kakve koje ravke ima. Leku. Pijemo da čeka. Eđe leti slavo. Da ne gleda. Ja ću rakći. Eđe leti kosti rame. Strana li gotovo je ovo? Ne, ne, ne. Radua? Ne, ne. Radua. Svi ti peću rapite. A što ste pisali s psami kada padiš? Je li šta mi tati koja će? Puf. Da vas nije ti da se skanam što mi brka. A? Da vas nije. Što mi brkaš ti tu? Što mi brkaš ti tu? Da. Što mi brkaš ti tu? Čekaj da ti brkaš. Čekaj.